Kada kažemo te amo, te quiero, ich liebe dich, znači isto što i volim te. Na svim jezicima sveta ljubav uvek zvuči toplo i iskreno. Takva će atmosfera biti i na Trgu Slobode od 5. do 23. februara na 4. festivalu ljubavi. Organizatori najavljaju sadržajan kulturni i muzički program. Nismo menjali preterano u odnosu na prethodne godine, što znači da svako veče posetioce očekuju nastupi bendova, biće tu i dečiji horova, zatim imat ćemo čak i neke dramske sekcije, čitanje poezije i sl. Takođe, za sam kraj, što se tiče ovoga što se dešava na samom trgu, najavila bih za taj poslednji vikend, 22. i 23. februar, to smo nazvali vikend legendarnih novosadskih ugostitelja, gde će se neki od njih predstaviti, govoriti o svom životu i radu, a onima koji nisu više sa nama, govorit će njihovi članovi porodice i tom prilikom ćemo imati, odnosno tada će posetioci imati priliku da probaju neke od specijaliteta. Šetnje ulicama Novog Sada 8. februara posetioce i sugrađane vratit će u neko prošlo vreme u potrazi za odgovorima kako su nekada živeli mladi Novog Sada. Mali bih ja eto voljela da upoznam naše sugrađane, a isto tako goste Novog Sada koji budu želeli da nam se priključe na ove lepe šetnje novosadskim ulicama, da se prosto upoznaju kako je živela novosadska mladež u Novom Sadu, kako su se upoznavali, gde su bili prvi, gde je bio prvi korzo, kako su nekada funkcionisale te poslastičarnice, ta druženja po našim parkovima. Festival ljubavi i ove godine poziva sugrađane i podsjeća da je ljubav svima potrebna, naročito najmlađima obolelim od raka, te će kroz akciju Nurdora biti obeležen 15. februar, Međunarodni dan dece obolele od raka. Ono što ja želim da kažem i da targetiram i da pozovem građane jeste 15. februar, Svetski dan dece obole od raka, koji Nurdor obeležava takođe već 10 godina, možda i više sada već, 11 godina. Treba da pomognemo kad god možemo, jer mnogo je lakše i lepše davati nego pomoć tražiti. A zaista nikad ne znamo kada se nađemo u situaciju da pomoć tražimo, a kada da pomoć dajemo. U svakom slučaju, 15. februar u podne, na trgu ovde kod Miletićevog spomenika, Nurdor će obeležiti u našem gradu 15. februar ove godine pod sloganom "Mnogo je važno da zagrliš snažno". Organizatori festivala Nina Media i Color Press Grupa u 19 dana programa na gradskom trgu i nekoliko lokacije u gradu kroz nastupe akustičnih bendova i umetnika klasične muzike i nastupima dečijih vokalnih sastava predstavit će Novi Sad kao prestonicu ljubavi.